dešava. To najbolji scenaristi ne bi smislili, režiseri, producenti, to niko ne može da smisli što se desilo sve u Zadruzi, kako sam ja došao ovdje, od početka u stvari. Te priče, to je za Oskara. Samo skupljaj informacije pa ćemo se naći kasnije na kafici da se ispričamo. Može, može, jedva čekam. Ja ne mogu izaći iz rajskog vrta, ti si moje oči i uši. Važi, važi, ne sumnjaju to. Hvala ti, Milane. Važi, hvala vama, ćao.